Danas je Međunarodni dan šuma. Mi smo od Evropskog instituta za šume proglašeni kao Evropski grad šuma 2023. godine. Zelena infrastruktura, tendencije, dalje putevi, pravci gde treba da ide. To je jako važno za nas kao grad. Mene zanima i koji će biti i razgovori na temu i superćelijske oluje. Mi smo krenuli krajem prošle godine u veliku sadnju. Sadimo sada za budućnost Novog Sada, da bukvalno dupliramo broj stabala koji smo sadili svake godine. Radimo univerzitetski park, projekat je u toku, radi se izgradnja parka na Spensu. Drago mi je da se struka pita u Novom Sadu, da nas struka govori šta treba da orezujemo, kad treba da orezujemo, kako lečimo stabla. Istakao bi takođe i saradnja sa Poljoprivrednim fakultetom, to je pejzažna arhitektura kao dualno obrazovanje. Pozdravio bi takođe i zaposlene javnog preduzeća Zelenivo i sve vas koji ste danas došli. Želim vam stvarno prijatelj, uspešan rad. Za one koji nisu iz Novog Sada, želim vam dobrodošlicu u Novom Sadu, da se osjećate kao kod svoje kuće.